ti ženu više nemaš. Dalila i car se udružili, pa savjetuju Gruju šta da radi sa ljubavnicom. Filip car i Dalila Dragojević nisu mogli da spavaju, pa su prošetali su kuće. Oni su zatekli budnog Nikolu Grujića, pa su sa njom počeli da razgovaraju o njegovim problemima sa Milanom Šarac. Zaljubio si se, to ti je prvi simptom, čim ne možeš da spavaš, rekla je Dalila. A ova spava ko topina, dodao je on. Jel misliš da će ti se javiti na telefon, ako budu pozivi? Pitala je Dalila. Ušao sam u brak, jer je znala da se bavim pevanjem, da ću raditi do ujutru, govorio je Gruje. Ja bih te ostavila i uzela decu, rekla je Dragojevićka. Konkretno se ništa nije desilo, nastavio je pevač. Meni da se ovo nije desilo, a da sam videla svog muža da leži devojka pod pokrivačem, šta je to, dodala je Dalila. Moram da budem, iskren, mislim da ti ženu više nemaš, rekao je car. Ja i kažem, šta sam ja sve stavio na kocku, govorio je pevač. Molim te da ideš da spavaš. Batali tu priču, ako je sudbina ući će kroz prozor, dodala je Dalila. Sreća je što nisam imao poljubac i intiman dodir, istakao je Nikola. Za najnovije vesti iz realitija estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.